Što ste došli, jer verujem da imate puno posla, s obzirom da kada čovjek dođe na neku novu funkciju, koliko god mu bila poznata, onako kad je gleda iz daljine i sa nekim otklonom, verujem da kad ste ušli unutra da ste možda čak i promenili mišljenje. I tema koja je ovoga jutra na naslovnoj strani politike jeste... Kada pričamo o EPS-u, onda se stalno pominje cena struje. S jedne strane, oni koji su zaposleni, pa i sam direktor kaže da cena nije realna, onda s druge strane vlada kaže cena se neće menjati, jer to je upravo taj socijalni mir o kojem se priča. Šta? Upravo su jedni i drugi, ja razumijem vladu. Vlada... Jednu stvar, dakle, više ne postoje upravni odbor. Koja je to realna, recimo, plata jednog... profesora u srednjoj školi. Mogu da kažem, apropo ove sada priče o uravnoteženosti. Hladno, mračno, neosvetljeno, automobilu vodi, ljudi okolo, znači i vatrogasci, hitna pomoć i policija. Dakle, bila je jedna baš mučna i teška scena. Za tebe, izvoli. Baš vam hvala. Vrlo ste ljubazni. Hvala ti što si bio gost. To je normalno. Ja mislim da to služi tome da lakše odeš sa ovoga svijeta. Znaš, da si... I to puno brže. Pa dobro, ali vidiš da se mi svi družimo nekako sad više. Ako poredimo što je kuže. To je jedna od najakustičnijih sala koja postoji. Pa sigurno da je akustika dobro složena. To uopće... Je vam to važno kada razmišljate i planirate gde ćete da svirate, s obzirom da ste muzičari? Ako imamo priliku birati, onda da. Negdje nema. Vaši planovi za budućnost, vi kao... Đaci četvrte godine. Evo, ti, da krenemo od tebe. Trenutno nisam razmišljao o fakultetu, ne privlači me jednostavno fakultet ili neka viša škola. Ne znam, možda nastavim nečim ovako da pravim robote. Šta ti privlači? Dobro, ne moraš da uopšte završiš fakultet, to nije obavez. Privlači me grafičko programiranje i ovako programiranje. Da je, ako ti to nije neki problem, da je vidimo jer je toliko lepa da... Da je šteta da naši gledaoci ne vide. Ona će naći mesto gde da se...